I pozdrav ljudi, evo nas u drugu sezonu Minecraft preživljavanja. Igramo na verziji 1.8 i odmah krećemo sa preživljavanjem. Tako da idemo malo odmah skupiti drvo jer nam treba da napravimo crafting table. I onda posle napravimo ovaj pijuk, lopatu i ostalo što nam treba ono na početku. Tako da ovo drvo jedno bit će nam dovoljno za to da bi napravili sve te stvari, tako da sad ćemo ovo, od ovog da preradimo da bi napravili crafting table i napravili smo ga i sad ćemo da napravimo ovako, napravit ćemo prvo prvo ćemo da napravimo jednu lopatu ovako, ne, dobro, prvo ćemo lopatu pošto smo rekli. A to će ovako da ide, a drugo će da postavimo da napravimo drveni pijuk za sad. Sad ćemo odmah i da iskopamo ovako. Ovdje iskopamo odmah da uzmemo cobblestone, da napravimo odmah kamene stvari. Jer mi je lakše posle za sve, tako da ćemo skupiti odmah ovdje malo cobblestona koliko nam je potrebno za ovo. Ja mislim da će nam biti oko 15 komada cobblestona. Biće nam dovoljno. O, evo ga i ovaj nov blok u 1.8 verziji. Tako da, opa, gdje smo izbili ovo? Dobro, tu je naš, tu razum ništa je. I da ne bude baš neparan broj, uzet ćemo paran broj, znači 16 komada. I sad idemo da časkamo napravimo, da uzemo stikove. E, ovako, prvo ćemo pijuk jedan da napravimo. To je to. Drugo što ćemo napravimo, to je mač. Evo ga. E, sad ćemo malo to da rasporedimo, kako ja uvijek nosim. Ovo gore, ovo ovdje. E, sad sljedeće što ćemo napravim, to je ova sekira. I da vam kažem ljudi, svaka epizoda će trajiti od... I evo, lopatu smo isto napravili. To je to za sad. Uzet ćemo ovaj crafting table. I... Vidio sam jednu ovdje kravu, evo ga i sipnu. Odmah ću da je ubijem, jer mi treba hrana. Opa, i kožu smo dobili, evo i ovdje. Ajde, to hrana mi treba. Tako da, poslije ću morati napravim i pećnicu, ali da sad ovdje neće da stojimo, jer ne vidim dobru lokaciju da bi mogao se ja ovdje useli. Tako da ćemo da nastavimo još malo da istražimo ovdje. Tako da idemo ka ovoj strani, ovamo. Tako da vidimo, ovamo je, vidim da je otvoreno, ali ovamo vidim da je već zemljeni deo. Tako da krenut ćemo na ovu stranu, ali da pogledamo časkom šta se krije. Da, to sam i mislio. Uvijek ćemo odmah ovako da pokupimo ovaj ugalj. Jer nam treba poslije kad pečemo nešto. Tako da, ja mislim da će sad još da ima, da, pa znao sam da će još da ima, jer uglja uvijek ima puno. Tako da, skupit ćemo ga sad koliko toliko, koliko ima u stvari ovdje. I pogledat ćemo do kraja, ja nadam se da vidite vi šta sve ja ovdje radim, pošto je mračno, ali više nema šta. Tako da, mogu mi cid. Tako da, evo ga, sipni, držim ga u ruku. Opa, imamo i ovdje uglja, tako da ćemo da uzmemo i tu ugalj. Baš ga dosta ima. Ali, nadam se da ćemo... Nije nadam se, ne mogu da se nadam, nikad se ne zna kako će se zadesi. Može se zadesi i da nađemo iron. Ja bi iskreno voleo. To je to. To nema ovdje nijedan sit da mi ispadne. Idemo dalje. Opa. Šta je ovo? Ništa. Ovdje isto otvoreno. O, ovca morat ćemo da uzmemo. Sad, da, u 1.8 verziji dobijemo meso od nje. To je novina jedna od prošle verzije. Mislim, od koje sam ja igrao verziju, 1.7.2, ja sam malo zastarao od onog preživljanja, ali šta je tu je, koliko smo skupili? 3 vune.
Tako da idemo u ovom pravcu. Opa, imamo još ovce. Ali ubit ćemo još neku. Samo zbog hrane, ne bih ja ubio ovako. I vidio sam ovamo na ovu stranu jednu šećernu trsku. Opa, iz druge strane. Tako da ćemo to odmah da pokupimo. Idemo na koliko, znači još pola dana imamo. Da li će nađemo neko dobro mesto. Opa, super. Samo ovako da rasporedimo malo. Ovo će ide gore. Ovako gore, dole ćemo samo spustimo meso. Jao, što je potrebno sad? Tako da uzet ćemo i ovu šećernu trsku. Vidim da ovdje je neka čistina. Ovo, ali nije nešto neko mesto koje možemo mi... gladan sam. Sad morat ćemo malo ovdje da iskopamo da bi našli još kablostona jer mi treba. Zato što mi treba sad petnica, napravimo petnicu. Sad ćemo da vidimo, evo, dobro, nismo mnogo kopali. Tako da idemo da uzdemo odmah. Koliko nam treba još, 8 komada nam treba za petnicu. Imamo da je 8 komada, koliko imamo? Ubre, pa mi smo imali, jao, da, mi smo malo više prokopali. Samo smo sad još dodali cobblestone. Tako da idemo sad da vidimo gdje je crafting table, evo ga, ovako ovdje ćemo da ga postavimo i ovako. To je to, ovdje ćemo da postavimo pećnicu i idemo da ispečemo, treba nam dovoljno jedan. Ovdje ćemo ovaj od ovce, ovo meso, tako da ovaj drugi biom. Tako da tamo ćemo da idemo da vidimo da li ima nešto pametno, ko nema morat će da tražimo neko drugo mesto. Ali za sad pogledat ću da li ovdje se neki seed da li će da mi spadne. Da vidimo, da vidimo. Dobro, ispali su onako poprilično. Ali, ajde ubijemo i ovu ovcu kad stala ovdje. Što si stala? Ne bi tu bio da nisi stala tu, ali ovako ću to ubijem. Da dodam ovdje meso i da pretražimo još malo ovdje da nam ispadne neki seed. Ništa nema. O, ima ovdje i ovdje je spao. Tako da to je to. Nećemo više da ovdje ovo radimo. Mislim da bi stiglo koliko toliko. Sad ćemo da jedemo. Baš dosta i ovo meso daje. Idemo sad. Uzet ćemo ovaj crafting table odmah dok se ovdje još ispeče. Završilo se. Idemo sad. Uzemo pećnicu i idemo na onaj deo tamo. Da imamo koliko štalo. O, još malo pada mrak, a mi nigdje nismo našli sklonište. Tako da morat ćemo sad ubrzo da nađemo sklonište. Sad ćemo da vidimo, ovdje ima dosta suncokreta, a šta će ovdje baš toliko suncokreta, ja ne znam. Evo ga sid, to ćemo da pokupimo, suncokret nam ne treba. Ali ovdje, ovaj bio mene nervira mnogo, ovaj s ovo crno drveće. Tako da mi ćemo kao vamo i onda kad padne mrak negdje ćemo napravimo kao pećinu neku i da uđemo tu da prenoćimo. Evo su i kravice, nećemo njih da diramo, jer stvarno hrana nam sad ne treba. Imamo dosta, da imamo kako ćemo sad da se samo popnemo. Opa, neki rudnik. Morat ćemo da vidimo šta li tu ima. Nema ništa, ima ugalj, to ćemo jedan samo ovdje pokupimo. I ovaj gore da uzmemo to i nećemo više, stvarno sad nam ne treba ugalj, sad nam je prioritet da nađemo negdje sklonište, u stvari da nađemo negdje mjesto gdje ćemo i da počnemo da pravimo kuću. O, da uđem ja ovdje da vidim što ima, doću vam, dođu vam, pa gdje si pošla na mene, daj mi nešto da stavimo, evo je zemlja, sad ćemo da to ugasimo tu vodu. Nervira mene. Ajde bre, gasi se. Ovdje ima još kula, ali nama to ne treba. Idemo mi dalje. Sad ćemo da uzmemo ovu zemlju i da se popnemo gore. Da probamo da nađemo gore neko skladno mesto, ali kao što vidite nismo u ovom danu našli neko skladno mesto, tako da morat ćemo najde da se nabijemo u nekoj pećini, ali ja ću da ovako odradim. Da se popnem gore da vidim da li ima nešto gore. Aha,
I ovamo taj deo. Opa, vidite. O, pogledajte kakav pregled mi odavde imamo. Ništa. Sad ćemo da... Uf, ovdje je lava. Ne smijemo da se zazamo. A, sad ćemo mi... Ovdje je voda, da. Ma neću da rizikujem. O, sad ćemo... ovdje ćemo negdje da napravimo neki deo gdje ćemo mi da se... Da tu se uselimo, da prespavamo taj dan. Evo ga. To je to. Sad ćemo da uzemo pijuk, lijepo to da iskopamo. I da napravimo malu pećinu koju ćemo mi da prenoćimo. Tako da, evo ga, samo da vidim koliko smo se udaljili. Mislim da je to dovoljno. Evo ovako, sad ćemo da ovako zatvorimo i samo ćemo jedan deo da stavimo ovako. Da. I ovako možemo. To je to. Sad ćemo da ispostavljamo, nemamo krevet. Morat ćemo da ga napravimo. Idemo časkom da napravimo jedan krevet. Morat ćemo, jao, kad nemam drvo. Morat ćemo sad i da preradimo jedno drvo. To je to. Ovako. Tako i ovako. Evo ga krevet. Napravili smo jedan krevet. Njega ćemo ovdje stavimo. I naravno pećnicu će da stavimo ovdje da bi ispekli i ovo meso što imamo, ali ja neću odmah da lenim, nego ću malo ovdje da proverim da li nema neki rudnik, nešto tako da nas navodi na nešto da bi... Ovo, da vidim kakav je ovaj granite, se zove ovaj nov blok. On može za neku gradnju da bude dobar, ne znam, nisam još isprobao, nisam još igrao dobro u ovoj verziji. Nisam igrao u stvari mnogo u ovoj verziji. Ovo, evo ga još jedan, on se zove isto granite, ne, diorite se zove. Granite i diorite, pa dobro. Lijepi nazivi, ali... Šta evo, nema nigde, ajde još malo i nećemo više. Vidim da ovdje nema ništa, tako da... Vraćamo se mi gore. Idemo da prenoćimo, u stvari... Pa mogli bi da prenoćimo. Idemo sada prenoćimo. Opa. Ajde. To je to. Da vidimo da li stiglo meso. Meso još polako stiže. To je to još jedan. Ovako da samo ja još rasporedim. Ovo ćemo gore. Stavimo to tako. I da imamo meso da tine. I to je, ljudi, to za ovu prvu epizodu. Ako vam se ova prva epizoda svidjela, lajkujte, šerujte, komentarite i subscribeujte. Pozdrav!